Kristina! Crni Mirko, šta ti je? Nije ništa, tata me malo tuku, ništa. Malo te tuga, kako izgledaš kad te mnogo tuče. Jel ti otac kod kuće? Jeste? Došao sam da te prosim. Pa nisi me ništa pitao. Pa ako tvoj otac pristane, pitaću te. Slušaj, sinko, odmah da ti kažem, meni je moja ćerka sve. Mnogi su je tražili, ja je nisam dao. Rekao sam, ili ćeš se udati za pravog čovjeka, ili se nećeš ni udavati. Jel tako? Tako je. Tako je, tata. Ti si, vidim, momak na svom mjestu. Samo si nekako slab, neodlučan. Nikakav. Ona tvoja familija radi s tobom šta hoće. Oni sve zgrabili, osvojili, prisvojili, a ti si u toj kući posljednji bednik. Jeste, tako je, jeste. Radiš najgore poslove, svako te bije, nikad nemaš svoj dinar, moraš sve od njih da tražiš i kukumavčiš. Ti bre ne znaš šta je tvoje, čoveče! Pa neće oni moći tako još dugo, boga mi. Hoće. Neće! Sutra otvaraju Pantelin testament. Ima da mi daju moj deo. Tako, momče, sad ličiš na čoveka. Kristina, u sobu. Ako me prevare, sve ću da ih pobijem. Sve! Čekaj bre, samo polako i pametno. Ja njih znam 50 godina, veliki sto razbojnici sedi. Kad je sahrana? U 5, ali ja neću da idem. Nemoj da pričaš gluposti opet. Moraš da ideš. Ne smiješ im dopustiti da te isključe iz nasljedstva, oni to jedva i čekaju. Kad otvore testament i kad saznaš svoj deo, onda dođi meni da se nas dvojice dogovorimo. Oni meni duguju velike pare, znaš. Uz taj deo i uz onaj koji dobiješ od Pantelije, ti možeš postati vlasnik cele kuće. Razumeš? Sad ako nisi pametan,